Sve je stvarno jednostavno. Mali čitač kartica je spojen s mobitelom na kojemu je aplikacija. Prijavite se, unesete iznos i odaberete način plaćanja. Kada se na M-POS uređaju ispiše iznos, kupac karticu stavlja u čitač i svojim potpisom potvrđuje kupnju. I to je to, a ja im pošaljem potvrdu o plaćanju putem SMS-a ili e-maila. ZABA, banka za sve što vam je važno.